Dobrodošli u još jedan vlog, ljudi. Znači, imam osjećaj kao sam snimala već ovaj vlog. Dario je na poslu, već treba da dođe. To se desilo već. Ja sam sredila ceo stan, jedino još treba da uradim je da izbacim smeće. A gledajte šta sam uradila da ulepšam Radovanu život. Vidite kako je cute. I njemu ovdje lijepo to svijetli. Gdje si bobica? Što bi već rekao. Ko zna šta će sve izdešavati, će pozdravio u vlogu. Ćao. Ćao, ćao. Vlog se počinje u 8:08. Šta vidiš s njima? Ništa. Vidi se ko je najvredniji u Žiški, šta, ko je jedini unutra, who's in the building. Pogledajte ljudi. Glavno završavam podcast i posto ga pičem kući. Kad već mogu što ne bi malko vlogirao. Snimali smo jako cool podcast sa Aurelijom. Biće u opisu klipa. Sad ćete se s njom, smo već snimali. Moju prvu terapiju. To je bio jako cool klip. I ovaj podcast isto jako cool. Nadam se da neću zaboraviti da stavim link u opisu prvi. Nadam se. Brate, stalno me snimaš kako igram LOL. Snimim jednom kako radim nešto korisno. Čekaj, stani. Šta izgleda najposlovnije? Ćao, ni blizu najbolj druže. Ljudi, ja stigli smo već ćao diner, pa ćemo da jedemo bez Darija. Možda mu uzmemo nešto za ponet, vidjet ćemo. Ovo je Ana, sjeći se gdje. Znači, ja sam gladan, pojiš ti Tanje. Gledaj, ovo je slučajice. Gledaj, ovo je tvoja. Šta ti kažeš? Šta ima? Šta je to? 50 mm, 1.4 otvor blende. Lepo slima, brate. Lepa slika. A vi sad ovo? Da. Ali to nije čekaj, sve. Brate, veske. Imaš tu čas da ga otvoriš prvi. Nove se objektive uzima. Ja bio najgori unboxing youtuber. Da. Vidiš. Big reveal. Ali je fin, brate. Već ću za nove objektive. Flexuje se. Daj veski taj Sony. Čekaj, ma ne imam šta bre čekaj. Koliko bi ovaj objektiv? Ne pitaj. 15.000 evra! Yo, music, kako ide on? Šta to na desktopu stoji? I učer smo snimali 24 sata klip. I jutros kad sam se probudila, posle 3 sata spavanja, sam rekla nikad u životu više neću snimat po hladnoći noću da budem ni spavana. Poslušajte ovo. Čekaj, Vesiću. Šta ću? To je deo trash liko. Stajem, ne, ne. Trash liko je Vesiću. Pa kak trash liko je, otkad ko su nas trash liko? To si ti nešto izmislio sad. Trash rocker ima. Ja ću isto nositi, ja i ti isto. Ubit će nas nešto. Ajde bar Vesiću stavimo periku, bar u stanu. Ajde da vidim. Yes, yes! Sad te navlačim ono moju lepu frizuru. Može staviš ovo. Preko glavice. Preko glavice jedan ne može. Ko lopovi da budem. Ovo inače stavlja ljudi kad spavaju da im se ne pokvari kosa. Znaš što radi 70 i 80 godina? Staviš to i onda ti se ne pokvari kosa. Tako dobro ti vađiš te kose non stop. Iskreno jako dobro pitanje. Da ćeš staviti na internet sad, a? Ne. Prvo ću ti izmontirati pa ću ono ga staviti. Što ja radim ovo čovječ? Muškarci imaju dugačku kosu. Ja, a da vidiš bude već, ja sam imao u drugom razu srednje do ovde kosu. Ozbiljno? Ali to ne zna niko za to. Juhut. Čekaj, već se te motivišo. Ma nisu ovo bre trash likovi. Kvariš tradiciju, mislim, stvarno. Dobro, dobro, ajde. Kvariš tradiciju. Ti za promom, pa evo, ja sam... Treba... Bate, već više izlaka od Thor nego ja. Kako devojkama nije lako, u stvari. Veći ćeš da sviš u WC, evo kako izaš. Kako izaš ko prelepi tazlom, brad. Je. Ti si lijep veći. Nisam. Čekaj na koga pasi. To kao žek iz mrtav lad. Vidi ga, ko živi. Reći ću ako ovo nije trash, ja ne znam šta je trash, brad. Nemo šanse da ima mama rođena prepoznala, da je vidio ovo. Počeo i Vešć. Onako iz TV, onako kako izgleda ta scena kad izlazi. Ubaciš onako u klip. Stavi ti, šta ti? Ne, ne, stavljam i ja obavezno stavljam. Što te on drugi čovjeka to stavi? Crveno lice, plava kosa. Rumenim se. Idemo Vešći trash likovi, brate. Ajmo. Veske, lagano. Veliko mi je ovo. To nisam ja. To je moja šalma. Zato oni idu zajedno u WC, piše. Jel? Pa šta, jedna druži kosu, druga...
toxic, love of it is life for most, the drug for others. Jesse, zazivam te od dvoboj. O! Ja! Aaaa! Sam se uplašio. Možda se popneš ovako gore. Ne, pušti, pušti. Jedan, dva, tri. Kreni drugi stan, ovo je polovljeno. Neću pući. Polovljeno je. Evo, ja ovaj deo ja kažem nije moj. Sad si mi polomio, kako si ti drugi. Izvini, evo držim ti ja. Ne, ja ne. Krcka, vrat. Krcka. Beš, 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 šta ti je ovo? Zovem bazu, prijem, napad. On mi se razglavio guza. Jel ima neki razlik, ko je lepši, ja kažu? Ti si lepši. Vesić, ko je lepši? Ponatavno. A, brate, Vesić. Ono, sad nije, brate. Malena, bit ćeš moja jednog dana. Sop, no? A, meni se u oči upada, znači nema gledam, brate. To bi nas neko isprebio. Pogledaj Vesić, koliki smo, brate. Kod brda odvaljen. Pogotovo ti. Vesić izgleda kao neki štreber, programer, onako. Kao da igraš D&D. Sanke, deda, mraza. Preko brda. Imamo problem. Imamo problem, ljudi. Kako je problem? Kakis? Še? Prazno mikrofon. Ja. Misteriozni, ja se koga zoveš? Greška 581. Dobre, slobodno veče. Do Brankovog mosta, do stanice, ona iza Brankovog. Stidiš se, Veski? Kad se s tobom ničega mi nije sramota. Ej, ušli bi u taksi, taksista ovom pustio rock muziku i skotao. Da. Dobro, znači imate bateriju? Baterija onih kockasti? Nema. Znaš što najodvratnije što postoji? Šta? Progutaš slatku pljuvačku. Šta je? Ako sam gledao gore i progutao sam slučajno. O, Veski mi iz nekog filmu pobegao. Što nas svi gledaju čudno god? Ne znam, Veski, što nas svi gledaju čudno? Ajmo. Veski izgleda na ovom bojinu bandu. Green. Let's go. Ljudi, kupili smo baterije za mikrofon. Ne, već šta, zaustavi. Istraživanje kreće. Bojiš se? Da. Let's go. Aj, Darius. Veski ovo našao. Wow. Vidi. Radi. Radi? Radi. Makarone gore, brate. Nešto gori. Neko rošti. Tu se neko greje. Oh my god, brate. Snime, wow. Wow. Veski, daj, zagajmo ruke prvo. Podzemna je voda. Podzemna voda. Ponor za čovečije ribice. Šta su to čovečije ribice? Zagrebi. Usmrtiš ruku, puj brat, pomiriši ruku. Naftu neku. Gle, ovo, lift brat. Ima bar pola metra vode. Miže, duboko? Pola metra vode. Brat, duboko je. Ajmo dalje. Ocavila neki ljudi s ćebadima preko puta pa se uplašila. Koliko vode ima ispod? Podrom? Oh my god, brat. Šta smrdi ovde jako. Čekaš? Malo sam oprala čizme. Kakve veske to struje? Struje. Šta ima nešto? Stoni futbal. Stoni futbal? Moguće. Stoni futbal, vrati. Stvarno, ja sam se uplašio da nije nekad zvuka. Ćeo, ovo je nešto drugo. Ću mi jedan patio. Pa nema ništa, vrati. Stoni futbal, znači. Brate, gle ovo. Gle tabla, vrati. Šta je zaštićena? Zaštićena je, možda fasadi nisu smjeli da je sruši. Vidiš da su to novi stubovi tu napravljeni. Ovdje se smrdi jako. Ja, idemo dalje. Dosta što se tiče ovog mesta, dosta je brač. I ovo ću malo da provirimo ovdje. Ljudi, ovo je sve voda, ali ne vidi se. Kabel. Neko preseko. Tu je neko udario. Jako je trip ovo mesto. A su lepe ove stepenice, brač. Razmišljam se da li jedna osoba došla, pogledala ovaj znak i bilo upozoru. Okej, bit ću vegan. Ja svi cepamo veske. Noć je prilično maglovita, ali stvarno lijepa. O ne, mi smo trash likovi. Belgrad noću. Ćao Malena, može fiksni. Nemoj. Daj mi fiksni iz Minecrafta. 064. Čestitam novu, sretna nova sam, a? Kako ste ljudi? Lava. Lava? Mene ovo ranca bolje leđe. Lepo, toplo, joj. Zaglavila mu se kosa od taksa. U auto mi se zaglavila kosa. Znači idemo unutra, skinemo periku, ubit će se majka mila. Vješ kako ti je bio s perikom? Nikako, znači. Ne ponovilo se. Svi se baš lepo rade, smrzo sam se. Ajde vas skidimo, koja reakcija. Jo, dajde skinem dole. Kako se to skida, goce? Ovako sam. Ovako. Uf.
prašljena. Ja imam i ovo, Ao, veski, ko nov čovjek, vrajte. A, neće da pukne. Ajde, ljudi, crkli smo, znači, koliko je sati, pola dva? Oh my god, pola dva, imam spati.